Dur hadi üstü. Anđo, majka u strahu. Sina će mi ubiti albanska mafija. Kupite. Skandal. Jeste tamo stavili onu zastavu? Jeste stavili onu zastavu? Kao jadnice. I to sve od neke higijene ovdje. Prosto neću moći da naviknem napolje da nema svađe u životu. Morat ću sredim sudima samo koji se svađaju. Što je lepo, lepo. Sunce. Ovo, čisto jeste. Kako te volim, mamica, ti jeve. Kako je luda sve. Ona obišla ruke od tvoju majicu. Da, zato i volim što je stoka jedna. Moje su mi ruke. Ne mogu džemper da obiš. Majku Isusova. Hit. Hoćeš ovako pa krajko? Da. Gdje pa i nož? Prestani. Može ovoliko? Ma sve mi jednu vrseti što hoćeš. Kako da je bitno kada će bude prljav je plavi nož. Ja, već je... Aj, ja baš. Prestani. Ne mogu. Sve ti jebe, jebe. I znaš šta? Znaš šta se meni jede? Šta? To, znači, to je toliko ukusno. Meni se jede sad onaj kuler koji si dala u ovom, eto. To kad sam bila malja, malo kupiti svetlu pogaču, da donosi pekare, pošto imam radu pekari. Pa zašto nisi se videla svetlu pogaču od su moj poslu? Čekaj, bre. Onda, stari je... Svi se drugo. Kupim majonez, ali sa ukusom krastar. Pa znam šta je to, on je tartar majonez. Da, paradajz preko i salama, šunka. Praška šunka ona. Jo, davila sam to nekako vidjela. Sunce, mogu te pitam, zašto mi sinoć nismo uzeli ružu od moje mame kad je onako lepa bila što je poslala? Da. Mene pitaš? Mnogo je lepa. I mi to kuće kupujemo, non stop. Svi su jeli. I danas Jackson vadi, brate, pola ruža iz gese crve. Njega pitam te, bro, dakle ti to kaže ono uštekao sam. Nije bitno, neka štekaju, ali je ostalo pet ruža su moji poslali. Pola šest ujutro su bile tri ruže. Pola šest ujutru, rekao da ću štekam pola šest ujutru. Našla sam tri tosta iza gajbice ovde. I nije bilo ni jedan pof. Kakav je jogurt? Kupanje. Ajme, odličan. Doviđenja kad zgleda. Zapamti, nijedan majonez ne volim Tomi. Tomi, moj Zoran jede Poli Markovaj. Kući ja jedem Tomi, razumeš, kupujemo dva majoneza kući. Znači, zapamti, Tomi. Ja majonez ne jedem. I kečap volim, to kad smo kući, da znaš, onaj Heinzov. Ljuti. Providno je onaj. Ostav. Kako je ovo to radio? A, u nekome spominje. Šta ću kad ne tečem za sudove, stavit ću ovako. Bali otpr. Ja volim loke. Volim biftek u loke, djede. Šta? A? Znaš ako ja jedem tamo pljeskavicu? Ja i maki moj. Pljeskavica, pa urnebes, pa još jedna pljeskavica u jedno lepinje. Kako si stoka? Da, ja volim što sam stokica. S jedne strane malo lukati. Ne možda da Zorica Marković ako nisam našao. Da, rekla mi da se vide na TV-u. Prvo mi to rekla kad znaš, kažem, da znaš da si smršala i vidi se na TV-u. Pošto, no, uveče se ne vidi, znaš. Ja sve kad se sam sugojala, se vidi na TV-u. Meni je žao baš. Ne, ne, ne. I Anđelo mi je danas rekao. Ja pogledam majsu. Vidjela.
Bravo što se setila kupiš ovaj hleb. Nije, ljudina. Bože mi boja, da je svetila vreme. A? Svetila vreme, kažem. Da, to sam da pitam ja, me da malo majoneza. Jedva. Najbeđa. Da zmole. Treba vas, super. Da, da ga pitam, baš mi se jedi. A neću. Jedemo šta imamo. Ne volim, veruj mi da mi draže da jedem naše. Lepo mi je kad dajem drugima, ali nije me lepo kad uzimamo drugih, zato što ja stvarno kad dajem, dajem od srca. Znači, kad imam drugi, onda da pazim kako uzimam. A? Da. Da. Bravo. Ne zbog tih, ne zbog sebe. Ne mi neko prebaci. Kada mi ti naš? Tako je, bravo. Čuj ti jedi, Jovana. Gdje naš? Ti gluva? A? Daj mi nož. Aha. Gledaj, zamislila sam se. Buklicu je. Buklicu je. Kako me je danas probudila, donosi mi ova kapica, na šoku sam skočila. Četiri puta su me danas budili. A svi? E, imamo još po dve oblandice. Da, ne. A. I kiselu vodu. A. Lepa je ova paštetica. Sviđa mi se. Svakako je bolje od šunke. Ja ne idem po štetu, pa ne idem po štetu. Meni ovo, meni ovo draže, kunim ti se nego... A? Verujem da mi draže ovaj hleb i ova paštet. Ja ne idem po štetu kući. Ja argetu, onu tuna, deremo. Derem. Mada mogu ti reći da je pašteta, zove se patelina, nije lošta. To mi mama kupuje. Napoju. Andrijana kao nema, ja Miki guna da ga iseče, rekao na ovale da operem, pa neko uzme kog god hoće da jede. Kaže Andrijana, nemoj ima puno hlabe sutra. Ajde se vidi gdje se mesti poslušati. Brate, nek jede ko kad hoće, gdje od tada ono meso stoji tamo napoju, nek jedu ljudi ako su gladni, koga boli kurac, nek se vidi, zato je i kupljeno da se pojede. Moji nisu kupili mene. Nima gdje se mesti poslušati, da ti razumeš, srpski. Kako nema? Nema puno frižider. Od čega? Od hrane. Sam usala. Bilo šta. Ima drugi oblak. A? Ima drugi oblak. Tebi? A dobro šta si jela ona riba, ništa. Šta si jela? Ja sam jela jaja. Ajde još malo. Neću se preždarno biti. Nije nego da pojedemo ovo. Znači na slavi bre... Ne mogu da zinem. Dobro, nećemo, ja neću nijaću. Stavljaj, brate, normalnu porciju. Ova pojela, ni toliko. Kada? Spanje mi se želio. A? Dobar, niko nije. Pa smo... Cijelo se jela i da mi se jela, pa da ti kažem. Jedem ja ono i jedemo mene. Stavit ću mu kesu. Stavit ću kesu. Ti mi jackaš. Ja počela sam voljena jackom sramota. Ja volim kad ti mi jackaš. Ja ne volim nikako. Ali ovako? Ja mi stala pominje. Ja ne, ja mene ne smucam. Nije, volim da me neko pominje. Nekulturno mljacka ti, ali... Jeste, ali meni je slatko kad ti to radiš, a mrzim kad drugi. Neću da mljackam, nekulturno je. Ja sve što sam ti kažem, što ako moj tata jede i moj Zora? Ne, ovako, gle, vidite, vidimo li te ovo. Ja ne mogu da jedem kad sam s njima, to je glavni problem u kući nama. Ja jedem sama, mama spravi mi ručak, gle, ovako, molim, pogledaj. N
Išu, brate, ja gledam kako što vi retardirani. Ne, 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 brate, nisam. Daj, brate, da ću kako rtene. Čuo sam. Sada sam da opučem. A, pa, pa, slušaj, slušaj. Crvene pantalone i crnu košulju. A onda sam se predomislila crneću pantalone i crnu košulju i crni sako. Hvala. Hvala, dečače. Šta da učem čas? Znam da gledeš tu devojka, šta da radim? Ne? Tako je. A, ne uređeno. Da, nisam to već. Ne, nisam. Ali od kad se družim sa Sanjom, provaljujem da stvarno ima nešto i žensko u meni. Kuva, pere, pegla, čisti. Jel'o kisne? Pa... Manje više, a? Sve zbog štroke. Da. Sve zbog štroke. Nije, vama je... Ne. Mislim, vama je čega? Vaš. Sve zbog čega, zato što meni sa svima žive na stvari. Ja ti kažem, 100% mi opet vešnije. Nije jedina u kući koja to ima. A to što ona ide na preglede, ne znam... Da. Pičat ćemo. Možda čutiš jebote. Što sam rekla što ne treba? Ne treba da se priča o tome.